A ovo? Kojo? Ovo sa cvetovima. A. Šta je to? To ti je zvonce za poziv osoblja u Tiskom cvetu. Aha. Čuveno zvonce za poziv osoblja u Tiskom cvetu. Čime zvuk toliko rajco da sam ga na kraju morao ukrasti. Da ne ostane nikog da muči toliko. Da sam na kraju... Šta ćete popiti? Pa, šta ću popiti? Mogu bi produženu sa mlekom i cezinu pomoranđu, hvala. Stiže. Nisu stigle naranđe iz Novog Sada, dostava. Nije da stigle naranđe od Sokova, imamo za ovu, možemo da ponudim. Izvolite. Mogao si mene, Đoko, uzeti dužu, produženu onom kavu s mlijekom i sok onaj iz kesice. Zidi napolje! Zidi napolje, ne slušimo, dođe će! Izidi, sad ću pustiti Jackie-a! Jackie! Šta si rekao? Jackie! Šta radite vi? Šta radite vas dvojica? Ništa, evo sedimo. Sedimo, pa znam da sedite. Di je kafa meni? Samo si jednu dono. Sram te bilo. Valjda sam računao starijem čoveku, se valjda vodi računa! Izvinite, molim vas. Izvinite, molim vas. Lepo se naučio. Šta ćete popiti? Molim vas jednu produženu kafu s mlijekom i uzet ću oranžadu i dve krempite, jednu onako veliku šampitu, baš da bude puno, da kažem, šama. Jasno, jasno. Restoran Tiski cvet, šef sale Žorž Papadubi, Čvarkov Đorđe, mislim. Kažete? Ko? Miloš Portir? Miloš Portir! Miloš Portir! Portir! Nema takvo lice u sali. Kažete? Simeunov? Stranka? Kakva stranka, Simeunov? Halo, Miloše! Ljudi, šta radite vi, ljudi? Šta je ovo? Šta, jo, krenuo dole. Jebe! Pa nismo, kada stignem? Ajde, nemoj se bavajte i ti. Šta se dešava? Stiže stranka dole. O, jebote, sunce, bježmo kroz prozor. Ajme. Izvolite, šta ćete popiti?